i oni neka znaju. Kosovo je Srbija! Kosovo je Srbija! Kosovo je Srbija! Znam što ste danas ovde, znam koliko ste zabrinuti, znam koliko svaka muka, svaka pretnja koja stigne na obraz naše Srbije prvo pogodi vas. Izbori su 3. novembra. Na tim izborima je važno da mi dobijemo još jednu polugu. Još jednu polugu uticaja. Da vi dobijete još jednu polugu uticaja. Da stvorimo i zajednicu srpskih opština, koji će da priznaju i svi zapadni partneri. Ali je strašno važno da mi pokažemo da ne mogu da nas podele, da ne mogu da nas posvađaju. I oni neka znaju. A ja vam sad kažem, pa neka oni hapse koga god hoće. Zajedno sa Aleksandrom Vulinom pre kraja kampanje doći ću i posetiti gotovo sva vaša mesta na Kosovu i Metohiji. Čekao sam da prođe juče celo posle podne, očekujući da neko iz Brisela kaže da je šokiran, da je skandal ono što je rekao Erdogan. A kako je to Kosovo Turska? Otkad je to Kosovo Turska? I oni neka znaju. Kosovo je Srbija! Kosovo je Srbija! I pošto vidim da oni smeju da kažu za koga podržavaju i za koga glasaju. Znate, podržavam ja sve srpske liste, sve koji hoće da učestvuju na izborima. Ali najviše podržavam našu listu, srpsku, kad smeju da kažu Erdogan. I oni neka znaju.